Thank you.
rezultat koji nas sigurno ne zadovoljava. Utiske iznositi posle jedne ovakve utakmice je izuzetno teško. Mislim da dobre stvari su se za nas dešavale od nekog trenutka kada smo uneli svežinu i agresiju kroz izmene koje smo napravili. Nedostajalo vratno još nekog vremena da možda preokrenemo stvari do kraja. To je ono što možemo pozitivno da izvučemo. Kratko neko vreme smo zajedno, potkrile su nam se greške, jasan nam je bio napadački potencijal ekipe Radničkog, a ove druge stvari koje su vezane za nešto što mi ne bi trebali da komentarišemo je onda nekako postane izlišno. Preveliki broj kartona, utakmica sa 12-13 žutih kartona je nekako nije nešto što se očekivalo. Video sam i našu utakmicu i utakmicu Radničkog u prvom kolu. Nijedan i druga ekipa ni blizu nije pokazivala ovakve znake agresije i nervoze. Znači da je nešto drugo u pitanju i neke druge stvari u pitanju koje ne volim da vidim, a nažalost moramo svi da budemo svedoci toga. Sve drugo da komentarišem, zaustavit ću se na ovome. Pa mislim da za Partizan nema osvajanja boda. Slažem se sa vama da je gol koji se postigne u posljednjim trenucima meča pravi takav utisak i ostavlja utisak da se nešto pozitivnije okrenulo. Naravno, mi se ne zadovoljavamo nerešenim rezultatom, bez obzira na kvalitet i rezultat koji je na terenu, kvalitet protivnika, rezultat koji je prethodio tome. Mislim da je ugao gledanja može da bude iz dva pravca. Mi moramo, tek je drugo kolo, da to pogledamo na jedan pozitivan način i moramo da tražimo da budemo, sada sam pogledao neke snimke, imao sam prilike već u slučajnici da vidim, moramo da budemo više zaštićeni od ovoga. Video sam snimke koji su vrlo jasni, precizni. Bilo je momenata gde sam obavešten u toku utakmice da VAR ne radi. To su stvari koje ne smiju da se dešavaju i stvari koje moraju da se izbjegnu. Mislim da smo ih zato i napravili. Sve druge stvari postoje, naravno, nadležni organi koji time treba da se bave, ali vidjet ćemo da li će se baviti uslovi za igru, trava, visina, teren, sve ostalo. Nažalost, ne doprinosi da ni ekipa Radničkog ni mi napravi bolju igru. Delo je atraktivno, tri gola s jedne i s druge strane, ali jednostavno mislim da smo nemogućeni da to bude jedna prava fudbalska predstava van svih ovih drugih dešavanja koji su uneli nervozu u obe ekipe. Pa ovo je bila utakmica u kojoj smo zaslužili pobedu bez ikakvog pogovora. Kod 3-1 smo imali zicer za 4-1 i to bi bila tačka na i. Ja nikad nisam komentarisao sudije od kad sam se vratio u srpski fudbal. Mene kažnjavaju, 5 godina su me kaznili da ne priđem nigde. A ovaj skandal sudijski danas, bi voleo lepo da uzmemo video pa da vidimo da li je Filipović treba da dobije crveni karton u prvom poluvremenu kad je nokautirao Mitrovića na gol liniji, zato je bio zamenjen da ne dobije, pa Vujačić sa dve noge ispred nas, klasičan crveni karton, pa ovi penali, prvi naša greška, glupost, drugi skandalozan, nema ni vara ni ničega, bacio se čovek kao bazen i mi sad treba da ćutimo to i da kažemo ok, pa dobro. Ok, mi ne smemo da kažemo ništa jer je to Partizan, jer je to Zvezda. Ljudi, pobedite nas, dajte nam 5 komada i sve u redu. A ovo je stvarno, evo da idemo lepo u studio i da gledamo situaciju po situaciju. Tako da, mislim da smo izgubili 2 boda. Mi smo odigrali jednu dobru utakmicu, Partizan bolji u prvih pola sata. Stisnuo nam je, zatvorio nam je naše najjače tačke. Međutim, drugo poluvreme smo izašli dobro, otvorili dobro i u tim momentima mislim da smo morali da postignemo još taj jedan gol. Bila je potpuna kontrola i onda na kraju ovo je se desilo što se desilo i na kraju ovo je jedan bod. Ja nisam zadovoljan sa situacijom na terenu koja se odvijala i mislim da smo izgubili 2 boda. Dobro, verujem da bi vama bilo interesantno da mi ovo ovako nastavimo. Utisci su jedno, snimci su nešto sasvim drugo. Imao sam prilike, pošto imamo mogućnost da gledamo taj snimak i u toku same utakmice, nekoliko situacija koje su bili penali, prethodno nisu svirani. Naš drugi penal je bio čist, klasičan penal.
bez ikakvog padanja u bazen, jer je igrač zapleten i oboren sa strane i ni kod jednog penala oba su bila startovi sa leđa, igrači Radničkog nisu dobili žute kartone. Da ne ulazim sad u ove druge detalje, slažem se da nije nikome lako kada je loše suđenje, ali to bi bilo dobro i precizno izanalizirati o kome i šta se radi. Tako da mislim da ovde nema žrtvi u tom smislu, stvari su vrlo jasne svima nama uvek i bez obzira kako ih mi analizirali pod utiskom, imamo video i mogućnosti da zaustavimo. VAR je radio kod drugog penala, VAR nije radio u toku same utakmice nekoliko puta, tako da to su stvari za koje sigurno mi nismo krivi i koje sigurno nama ne idu u korist. Mi nemamo takav roster kao ova dva velika kluba. Za nas u 5 dana igrati 2 puta na ovom nivou i ponoviti jednu igru na visokom nivou nije lako. Videli ste da sa izmenama još nismo na tom nivou da možemo da amortizujemo to što smo videli da treba. Međutim, slažem se, fali koncentracija, kad ponestane snage, ponestane koncentracija. Naše su ambicije u ovoj sezoni da ponovimo sjajan uspeh koje su kolege pre mene napravile sa Radničkim. 4. mesto, ja im i ovog puta čestitam i svaki put ću to da kažem. To je sjajan uspeh. Mi sad hoćemo da imamo malo, da igramo i malo drugačiji fudbal, sa mnogo više trčanja, sa mnogo više sprinta, sa mnogo više tranzicije, da vratimo publiku na stadion, da dolaze i da odlaze zadovoljni. Tako da, fokusirani smo na sledeću utakmicu, naravno da je cilj prolaz u drugo kolo, imamo 5 dana da se to konsolidujemo, da se spremimo, da otputujemo na Maltu i da napravimo pozitivan rezultat.